Sa Kinezima hoće li biti neke saradnje? Vi ste počeli razgovore sa Darkom o tome. Nama je ta priča interesantna i mi bi voljeli da se ona širi. A ako su Kinezi došli ovde i bili zadovoljni, zašto ne bi došli opet? Neko pita otkud Kinezi. Ja kažem, pa interesantan smo grad. Imamo uslove i ovih mesec i po dva dana dok su ovde boravili Kinezi, oni su učinili za nas što se tiče promocije u sobstvenom gradu više nego što smo mi mogli da zamislimo. Znači svaki dan se pričalo o Pirotu u njihovom gradu i oni su prezadovoljni, mi smo prezadovoljni tom promocijom, ne samo u kineskom gradu, nego i čitavoj javnosti srpskoj, svi su se pitali otkud Kinezi u Pirotu. Ja bih volio da, ono što sam rekao, da mi internacionalizujemo sport u tom smislu.